postajem veoma ozbiljan youtuber, jer sam počeo da kačim kameru na razne stvari i da hvatam jako lepe kadrove. Vidite sa vaše desne strane Petrovaradinsku tvrđavu i na levoj strani vašeg ekrana Petrovaradinski duga ili Varadinski most. Upravo sam bio sa jednim momkom sa televizije. Eto, dogovaramo neku jako lepu i po meni veoma, veoma zanimljivu saradnju. O čemu se tačno radi? Ne znam da li da vam iznesem sve detalje. U pitanju je jutarnji program na radio televiziji Vojvodina. Bio sam sa momkom koji je voditelj na jutarnjem programu i on se meni javio sa idejom da imam, da kažem, svojih 3 minuta gde bi bio njegov gost i gde bi pričalo o nekim stvarima vezano za, pa ja kažem, lifestyle, za ono što i snimam na svojim klipovima. Dakle, nešto vezano za život, tačnije za ishranu, za trening, neke zdrave navike, neke korisne informacije i sve to da uradim u nekom svom stilu, ali opet da se prilagodi televiziji. Što znači da će ovo biti nešto novo za mene. Veoma sam uzbuđen, naravno u svom stilu, ali naravno televizija ima neki poseban kriterijum i posebne, da kažem, posebna pravila. Naravno, tamo moram da pazim kako ću da se izražavam. Pazim i ovde u svojim klipovima, ali tamo baš moram da pazim i moraju biti kadrovi usklađeni, jer tamo nije samo mlada publika, ima dosta i starije publike. Šanse da to snimamo su veoma velike i ono najbitnije, to neće da utiče na moj kontent na YouTube-u, neće mi zahtevati mnogo vremena i neće biti nekog odricanja. I veliki pozdrav za Milenka, odnosno voditelja o kome sam pričao, koji mi se javio i pružio ovu priliku. Veoma sam uzbuđen da napravim neki novi korak u svom životu i eto, imam to neko iskustvo sa televizijom. Ok, ja nisam ništa jeo jer sad smo bili na ovoj kafi i eto, pomerio sam obroke za sigurno 3-4 sata i vidimo se na doručku. Sada je oko 1 sat, nisam još doručkovao, što znači da će biti ovo malo obilni obrok. A šta ću to da jedem, upravo ću da vam pokažem. Kombinacija će biti protein i masti, gomila proteina i gomila masti. Što tiče unosa kalorija, potrudit ću se da bude ovo kalorični obrok i zato sam se odlučio za masti. Kao i u prošlom klipu, i danas ću da računam kalorije, samo zbog vas, kao što znate, ja inače ne računam, izračunat ću kalorije ovog obroka i ostale nutrijente. I ceo ovaj obrok ima oko 1000 kalorija, hidrata 5, proteina 62 i masti čak 80. Prošlo prilike sat vremena, ovdje imam naravno ovsene pahuljice, prilike 120 grama, naravno kao i uvek potopljeno u vodu. Ja volim ovako da jedem, prijaju mi i skontao sam po komentarima da većina vas ne voli ukus ovsenih kada se pomešaju sa vodom. Nije mi teško da pojedem, čak šta više i uživam. Postoji milion opcija kako da napravite ovsene pahuljice budu ukusne. Dodajte cimeta, kupite kakao ili jednostavno kupite whey protein i moćete da jedete sigurno. I u tu kombinaciju dodate recimo kokosovu mast ili mleveni lan, šaku oraha, badema, hirikija. Možete dodati neko voće, možete dodati miks smrznutog šumskog voća. I evo nas drugari u nastavku vloga. Nedelja je i uspeo sam da budem vredan, iako je nedelja dan za odmor. Odradio sam klip, rešio sam sve obaveze i napravio sam obrok, skuvao sam krompir. Što se tiče krompira, retko ga jedem jer zahteva dosta vremena da se spremi, da se skuva, otprilike pa skoro 40 minuta treba da se skuva, potom meso. Duplo sam kuvao sve za mog brata Slovu i mene i uz to sam stavio još zelenu salatu, što ću vam i pokazati.
Veliki pozdrav ljudi, danas je ponedeljak, danas izbacujem ovaj klip, što znači da juče nisam snimio dovoljno sadržaja kako bih napravio tu neku celinu u klipu. I evo sad sam popio kafu u nekom kafiću, posle personalnog, i ovdje sam malo pisao da kažem neke teze koje sam želio da kažem o temi koja je, da kažem, meni veoma zanimljiva, ja sam počeo malo više da razmišljam o tome. A tema je, dakle, YouTube i televizija. Tako nešto ću da stavim u naslov klipa, da kažem neke prednosti, mane i televizije i YouTube-a. Ovo će biti možda malo neki ozbiljniji klip i svakako da možda pokrenemo neku diskusiju, neku zdravu diskusiju u komentarima dole, pa slobodno pišite neka vaša mišljenja. Naravno, budite pozitivni, ovo ono, da napravimo neku kulturnu diskusiju oko YouTube-a, to je sadržaja na YouTube-u i sadržaja na televiziji. Što se tiče televizije, neću se fokusirati na sadržaj kao što su vesti, kao što je politika i kao što su reality emisije. Naravno, mislim da one imaju loš uticaj, pa neću toga se držim, nego ću se držati kulturnog sadržaja. I što tiče toga, televizija je u daleko većoj prednosti kada je u pitanju kulturni sadržaj, emisije o prirodi, emisije o, da kažem, o nauci, dokumentarci o prirodi i tako dalje. Što se mene tiče, ja televiziju ne gledam već 6 godina, opredike. 6 godina ni nemam televizor u stanu i, ovaj, da kažem, to je neka, da kažem, i dobra strana i loša strana što nisam u toku što tiče dešavanja u svetu, jer ne čitam ni online novine, niti prave novine, i nisam u toku šta se dešava, jer generalno ni YouTube ne pratim. Fokusiram se na sebe, na neke svoje ciljeve i na slobodno vreme koje ću provesti, naravno, sa prijateljima koji su mi dragi. I da kažem, to je neki moj stav. Što tiče društvenih mreža, tu sam aktivan i tu mogu uvek da vidim šta se dešava u svetu. Dovoljno, ako krene treći svjetski rat, ne daj Bože, odmah ću znati. I eto, ja sam otišao neku drugu krajnost, uopšte ne gledam televizor. Ali ću da kažem neko svoje iskustvo tokom odrastanja, da kažem, tamo kad sam imao između 10 i 20 godina, tu sam naravno gledao televiziju, i sad ću vam kažem koja mi je bila omiljena emisija. Omiljena emisija koju sam obožavao da pratim redovno se emitovala na Radio Televiziji 1. Emisija se zove Sasvim prirodno. Verujem da većina vas zna o čemu se radi. Glavna uloga u toj emisiji i jedina je Jovan Memedović, čovjek koji je snimao klipove iz, to jest video materijal iz prirode, obilazuje prirodu kako u Srbiji, tako i ostatku sveta. Kao neke, da kažem, domaći Bear Grylls, samo što je bilo dosta, da kažem, realnije i po meni dosta zanimljivije. Jedna od velikih želja mi je da jednog dana snimim za vas klip sa Jovanom Memedovićem, koji sada vodi emisiju na televiziji, Radio Televiziji Srbije, to jest neki kviz, čini mi se zove Tragač. I eto, neka želja mi je da sa njim snimim klip iz prirode. Verujem u svoje ciljeve i nadam se da će ostvariti tu svoju želju, da vam snimim jedan lep vlog iz prirode, gdje ćemo pričati o tim nekim spontanim stvarima u prirodi, jer zaista volim da gledam te emisije. Također, jednu od reality emisija koju sam gledao je Survivor. To je bilo baš davno, priča je o tome kako 20 ljudi preživljava u prirodi. Taj deo preživljavanja u prirodi, te neke, da kažem, scene, takmičenja mi se dosta sviđalo, međutim, oni su tu ubacili dosta, da kažem, tih nekih, ne kažem, caka ili skandala ili ogovaranja, smicalica koje su radili jedni drugima, i taj deo mi se nije, recimo, svidio. Što tiče YouTube-a i televizije, neku suštinu koju želim da iznesem, to je da YouTube može dosta da implementuje neke stvari sa televizije, a televizija sa YouTube. Televizija bi možda mogla da ubaci neki opušteniji, zanimljiviji sadržaj, nešto slično kao što je na YouTube-u, kako bi povratila, da kažem, gledanost te publike, mlađe, dok, recimo, YouTube bi mogao da ubaci malo više taj kulturni sadržaj, da se malo više pazi na uticaj na omladinu, jer danas na YouTube može da radi svako šta god hoće, i to mi se baš ne sviđa, jer klinci nas upijaju i volio bi da se malo više ceni kultura. Što znači da bi televizija mogla malo da baci neki akcenat na sadržaj za omladinu, malo više o prirodi, malo više da ugosti neke YouTubere i da priča o tako nekim aktualnim temama. Uglavnom, televizija je fokusirana na ozbiljan sadržaj i to uglavnom gledaju stariji ljudi,
Volio bi malo da se snima više o mlađoj populaciji i posebno ti stari ljudi da vide kako u stvari živi omladina, jer uglavnom ta starija populacija kod nas i izlazi na izbore i glasa, u omladini je budućnost. Dok omladina ta upravo se edukuje baš sa YouTube-a i smatram da nema baš dovoljno kvalitetnog sadržaja. Što znači da bih volio da se uvede neka pravila ili nešto o sadržaju na YouTube, pogotovo kada su uticajni YouTuberi u pitanju, znači YouTuberi koji imaju preko 100-200 hiljada pratilaca, da se uvede neki obavezan sadržaj, da li iz prirode, vezano za trening, za ishranu, tipa bar jednom mesečno, i da se uvede neki pravilnik o izboru reči, o tim nekim smicalicama i tako nekim stvarima, jer mislim da je to jako loš uticaj za omladinu. Eto, ja sam iznao sad onako baš maksimalno spontano neko svoje mišljenje. Vi možete dole napisati u komentarima i baš bih volio da komuniciramo na tu temu. Šta vi mislite o sadržaju na televiziji? Inače, sad se tresem jer sam se smrzao. I šta mislite o sadržaju na YouTube-u? Napišite mi neke kanale koje mislite da su kvalitetni na YouTube-u. Možda ih ja ne pratim. Ja ću možda spomenuti u nekom sljedećih klipova kada diskutujemo o ovome, da nastavimo u diskusiju u nekom ovom klipovu i da ja spomenem neke svoje kanale koje pratim, koji su kvalitetni, ja imaju možda 200-300 pratilaca. I eto, to je to. Dakle, televizija protiv YouTube-a. Šta vi mislite? Da li je televizija izgubila bitku i šta da očekujemo u budućnosti? Da li će se televizija možda vratiti? Većina ljudi gleda sadržaj i društvene mreže preko telefona, a ne preko televizije. Tako da, to je to. Hvala vam puno na gledanju. Pišite dole komentare, ja odgovaram i da malo pričamo o tome. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!